Dobar dan. Dobar dan, Hrista Svarska se, izvolite u skromni dom. Hvala. Veliki si vernik. Samo vernik. Pa dobro, kako da kažem, svi mi nema imamo različito mišljenje. Neko dobro, kaže, verujem u ovo, neko u ono, ali to ćemo sada ostaviti po strani. Kako ti i tvoja porodica provodite velike verske praznike, evo, recimo, kao što je Uskrs? Na koji način? Da li imate neke rituale kojih se onako vodite redovno, tradicionalno, svake godine, radite tačno to i to? Ili ste prosto porodica koja od godine do godine različita? Ne, zna se kako se slavi slava, se zna kako se slavi slava koja je ostala u predanju i tradiciji srpskog roda. Božić također, znaš, ili Badnjak dolazi položajnika. Idemo za Badnje veče, vodim decu da se pali Badnjak. Objašnjenje zašto se pali Badnjak, da se ugre. Prostorije da će se roditi bogomladenac. Ne znam, česnica. Sad negde se mesi pogača, kod moje mame u Vojvodine se pravila ta suva, slatka pita sa suvim grožnjem. Ora se ime da se isto stari dukat ili ti parica. Onda za Vaskrs zna se, recimo ja nikada nisam pevao taj vikend, recimo. Veliki petak, subota, ja to ne pevao. Dani Hristovog stradanja za mene ne postoje u smislu pevanja. Zovite nekog ko će peva, ja da pevam neću. I to je tako, od kad radim, nikada neću pevati, to ću osjetiti dosadan tome. Na veliki petak se nosi crnina, nema muzike u kući, dan Hristovog stradanja. To je onaj dan kada većina nacije posti, taj dan jedan, ima što još jedan posti dva. Neko na taj dan ne jede ništa, dok sunce ne zađe, niti pije, niti jede. Sve zavisi od duhovne snage i onoga šta čovjek želi i hoće. Na veliki petak se farbaju jaja. Prvo jaje, naravno, u crveno, u stvari ta prva tura, ali prvo jaje čuvar kuće, je li tako, crvena, zbog krvi koju je Hristos prolio na krstu zbog nas i zbog tog jednog čuda koje je Marija Magdalena, ravno apostolka, kada je otišla u Rim i odnela jaje caru, koje je bilo normalno i ona je rekla Hristos vaskrse. Taj rimski car je onako podrugljivo rekao Hristos vaskrse kao što je to jaje crveno. Kada je Bog učinio čudo, jaje pocrvenilo i svi bezbožnički kipovi su se raspali i srušili. To je to, onda ide kraj posta, pričest Hristos vaskrse, gledamo dalje sišao blagodatni ogonj u Jerusalimu i radujemo se jednom od najvećih praznik u istoriji čovečanstva i najvažnijem događaju u istoriji ljudskog roda, to je da je Hristos vaskrsao iz mrtvih i smrt smrću pobedi. Onda ručak i rani se mora obavezno posle, pošto, šalim se, pošto ono, znaš, posle posta ne možeš mnogo da jedeš, malo pojedeš i deca se raduju, tucamo se jajima, svi vičemo Hristos vaskrse i to je to. Super, a reci mi, na koji način vaspitavaš svoju decu, evo kad je konkretno vera i generalno pogled na veru? U duhu pravoslavlja. Mislim, ja pretpostavljam oni, s obzirom da odrastaju ovde među ikonama, među knjigama o Bogu, kao što kažeš, da, i ne mogu... Biblija za decu je. Da. Interesuje me da li se od onih roditelja koji će se potruditi da nekako maksimalno prenesu to na decu, ili ćeš pustiti njih negde da oni sami upijaju kroz vas, roditelje. Ovo drugo. Na silu nikada ništa. Ali sa pričom, i znaš kad dete vidi kad ti kadiš kuću ili oni pitaju šta ti to radiš, pa onda će mi daš kandilo. Dorota je jednom razbila kandilo pa je mnogo plakala. Mislila je da je napravila neko veliko sranje. I sam joj objasnio da nema veze, sve to u redu, kupit ćemo novo. I tako dalje, znaš. Ona to razumije, paljenje sveća i pričešće. Deca uglavnom uče od roditelja. To svi psiholozi i pedagozi znaju da su najveći uzori roditelji. Ovi deci roditelji gledaju tu matricu ponašanja majke ili oca. Gledaju da li tu ima ljubavi, nema ljubavi i onda
kasnije kad budu imali svoju porodicu, oni će tu matricu preneti u svoj dom. Jer živeći u tom okruženju, misle da je to normalno. I kada žive u nenormalnom okruženju, onda kad primene to, mora neko da mi objasni da to što rade baš nije normalno. A to kada deto odrasli u nezdravi sredini. Ali ništa na silu. Znaš. Upravo to što si rekla, ako je moja baka išla u crkvu svake nedelje, dajem primer i molila se Bogu za nas i svu svoju ljubav prenosila na nas, pa ti miriš u krofne ručkovi i ti voliš svoju baku. I ti, pošto voliš svoju baku zbog krofni, na primer, počinješ da voliš i Boga indirektno, zato što tvoja baka voli Boga, ti voliš baku i to je jedan normalan put ka Bogu, taj jedan. Lep, pitomit, ništa usinjeno, znaš. Usinjeno javlja se odbojnost i neće ući nikad u crkvu. Koji budeš tero ili da stoje na liturgiji po 2 sata, 3 deci od 8, to je normalno. A ti misliš kako si ti dobar otac i deca te stoje na liturgiji 2 sata, a on je dočekaj kući. Počne da mrzi i tebe i Boga i sve živo. To su osetljive stvari, treba pedagoški pristupati tome jako pažljivo. Da bi došlo do pravog rezultata. Da, ono baš koji tako. Si ti... Kako onda posmatraš kolege, ne sve, ali većinu, koja nekako, sad prateći preko tih društvenih mreža, način na koji oni proslavljaju, ne samo sad evo konkretno Vaskrs, nego generalno praznike, pa i slave. Kako gledaš na to da recimo sad domaćica, pevačica pozove goste na slavu u restoran? Pa ne znam, ne bi ja da sudim nikom. No, stvarno, pogotovo te stvari. Šta je ono to? Slavi kako ko misle treba slavi. Šta je ispravno? Ljudi slave po restoranima zato što toliko zvanice imaju da ne mogu da ih ugoste kući. Fizički ne mogu da ih smeste. Znaš, to je možda prepitanje za svešteno lice. Šta je to? Ima li smisla uopšte prihvate, onda? Znaš, da. Zato što ja mogu samo reći da se slava slavi tu da je ikona. U domu, nije u kafani slava. Znaš, gazda kafane možda slavi drugu slavu. A drugo, ne bi trebalo uopšte ikona ni da stoji u kafani. Da se puši i pije. To su te tehničke stvari. Znači, ovo je dom gde se slave dve slave. Marina Devojačka, Sveti Jovan Krstitelj i slava Bulata, Sveti Dimitrije. I naravno svi ostali hrišćanski praznici se obeležavaju. Ali ne može, čim si ti izašao iz ovog doma, bilo negde drugde, jer nosiš svoju ikonu, treba bi da poneseš ikonu i tu kafanu. Da, ali to onda gubi svaki smisao. Toliko smislu da ne pričam. Da. Ali, eto, tehnički ti govorim, znači, to gde ti je kuća, to je to, tu se slavi. Ručak obažaš ujutru, ne zna se, kovač, sveća. Zato što, ajde to da kažem za neke ljude možda koji ne znaju, da je vrlo važno, imaš ljudi koji slave Svetoga Nikolu, mrsno slave, većina. On je broj poslova, mora bude poslova. Znači, kada mi živi, slavimo slavu. Trpeza koju smo napravili ovde na zemlji se uzdiže na nebo. Pred Svetoga Dimitrija i pred sve moje duhove predaka. Gde moja majka, deda, baba sa Svetim Dimitrijom i svi moji pokojni preci od Adama i Eve slave slavu, a ja im priređujem slavu ovde na zemlji i to se uznosi na nebo. A onda ti kada, ne daj Bože, u sredom i petkom kada padne slava ili slave koje su u toku posta, ekvivalentno je, katastrofalno, kao da si golu ženu stavio na sto. Kada mrsiš slavom, prosto to i preci, veruj mi da plaču na nebu, ne mogu da iznesu ništa na trapezu. Čak šta više su osramoći. Ali ljudi to tako ne vidi. A to je istina što sam ja rekao. A ljudi ne razmišljaju o tome. Nego domaća razmišlja, lakše je ovo da spremi, ko će sad riba, smrdi kuća ovako ili onako, znaš. Da ta linija manjeg otpora. Verovati u Hrista nije linija manjeg otpora. Naprotiv, to je uzimanje
tereta i krsta na sebe, krsta stradanja. A ne da ti bude sa nekim povlasticama. Kako, evo, čuli smo s Markove strane šta znače praznici, evo konkretno Vaskrs za vašu porodicu. Kako ti sa ženske strane gledaš na to? Koliko ste kompatibilni po tom pitanju da ispratite sve to onako kako treba i kako dolikuje tradicionalno? Pa Marko tu vodi glavnu reč, mislim, i nešto što ja sam od njega naučila skoro sve, ali mislim većinu stvari koje znam i o Bogu i o eto, nekim običajima nisam znala dok njega nisam upoznala. Tako da ga sledimo samo svemu tome, ali ne pada mi teško.